Mike i njegova žena Mara sede na terasi i razgovaraju. Sećam se našeg prvog sastanka u ovom kafiću. Ti se verovatno ne sećaš. Kako se ne sećam? Sećam se svega. Sećam se svojih školskih dana. Sećam se svog prvog učitelja i prvog časa. Sećam se svog detinjstva. Svaka čast. Večeras treba da idemo kod Đorđa i njegove žene Verice. Sećaš ih se? Stanuju kod restorana Ruski car. Kod kog Đorđa? Ne sećam ga se. Kako ga se ne sećaš? Dolazi svake godine kod nas u Englesku oko Božića. Donosi iz Srbije šljivovicu. A, Đorđe i Verica. Sad znam. Sećam ih se.